jako smo zadovoljni aplikacijom. U današnje vreme kada, da kažem, svima nam je telefon nekako pri ruci, u bilo koje doba dana i noći možemo da pristupimo aplikaciji i da pronađemo šta nas u datom trenutku interesuje, imamo neke brige oko deteta i eto dobijemo zaista sve odgovore. Vodi vas kao kroz jednu vrstu filtera, gde stalno vas upućuje u odnosu na to šta vas u datom trenutku interesuje, upućuje na narednu neku podkategoriju, gde onda dobijete novi interaktivni odnos i gde dobijete bukvalno sročen odgovor kao da ste in vivo sa osobom koja vam daje savjet. Evo, tata, tebi. Da, evo, izvoli. Ajde da složiš, kako? Vidiš? I da pereš sama ruke, i to treba da znaš. Pa ti znaš da peri ruke, I da se obučeš sama, ali ti umeš. Pošto nam starija ćerka krenula u vrtić, tu sam dobila sve informacije, da li je pravo vreme, šta se radi u vrtiću, da kažem, nekako smo se tako i odlučili da ona krene u vrtić. Znači, preko mog mleka Staša može da dobije imunitet. Pa dobro, to smo već znali. Da, sad nas možda prelaže. Na aplikaciji mogu da se unesu podaci deteta i ja sam to uradila za oba deteta, odnosno personalizovala, tako da mogu da pratim u odnosu na to koliko imaju trenutno meseci, odnosno godina, da li su oni dostigli taj nivo razvoja koji se očekuje za taj uzrast. Imamo milion obaveza i kako su deca mala, znate i sami da na svakih mesec dana se prima neka revakcina. Postoji alatka koja se zove vakcinacije, gde možemo da upišemo kada je vreme za sledeću vakcinu i tako smo dobili podsjetnike kroz notifikacije na telefonu i tako smo išli i zakazivali pedijatrijske preglede. Si ljud, opet. 12, bravo! Bravo, Cako! Bravo, Luka! Čovek se menja kroz roditeljstvo i baš zato prosto prolazite kroz neke krize, manje spavate, koliko god da je to dragoceno i tu nema kompromisa sa tim osjećanjem nikakvog. Prosto čovek prolazi, može da bude tenzičnije. Dobijate i te neke odgovore na pitanja, možda zašto se ponekad vi ponašate na neki način. Bile su neke faze kada sam ja onako bila i manje raspoložena i iscrpljena, umorna, tako da sam i u tom odeljku našla, da kažem, i smirila samu sebe sa tim odgovorima. Nalazili smo odgovore za gro pitanja koje bismo sebi postavili ili supruga i ja međusobno jedno drugom.